Ili samo da vas obavestim pre nego što odgledate ovaj klip, da za dva dana, 28. septembra, radim 24 sata stream koji će biti dual stream i na YouTube-u i na Trovu, tako da rezervišite slobodno vreme tamo, sve odradite kako treba i budite tu da odradimo prvi moj ikada 24 live stream, bez spavanja, bez spavanja. Sad kad smo to završili, možete da uživate u klipu lajano. Koli dok su sami. Ma, ta si išao. Napišao je lik, it's with side. Da, it's with side. No, ili okej. Nemoj, nis brzo, nije pravo. Nice. Bravo, bre! Ma da ti, bre! Alo, aj jednu pištoljku, idite 3B, ja lazat ćemo da. Aj, pustaj nas, mangula, meni idemo. Što ima rema, se kriješ ili da pikaš? Ma pikaću, imam bolji spawn. Aj. Lazo igra šitik, ja iz ninja na moj. Mid nešto, mid nešto. Nema ništa ovde. Sam mid, sam mid. Pazite short. Pazi short, imam ja. Ili kroz kont smog ćeš jer. Ima ih mid. A, bench. Može da skače. Ušli ja, ušli ja. Tete mi već lik. Planta. Pala bomba. Idem ti iz rampa. 20. Idem iz rampa. Širimo. Žerim. Triple. Fire default. Iriće nas. Blizu su nam. Remo je rampa. Stersen. Prosa. Stres. Nema nikada. Džungla jedan. Svi su tamo. Džungla. I pol. Džungla i klan. Duboko klan. Ćao. Niko nema def, a ja sam omašio ovog lika. Se loše namestio. Ko vodeni mecima da ga pucam? Ne znam, run, pošto smo pucam. Jemo dao, 52 u 2, 58 u 2. Da ću ti, ajde. Eko? Da. Neću uzem da šokiram lik. U, koliki pendrag mangola jebot. Ima, ne iz rampa, iz rampa lik jedan. Rampa izašao. Tetris, a? I short. Jena. I Tetris. Short i Tetris. Dva kraće. Pa short. Izašao. A, ti si pobegao. A imamo SP. Napo me. Izašao ovdje kod mene. Pao. Jem bio leder. Niko nije otišao B, a? Da, otišao B. Mete spawn. Mete C. On je u kuhinju već. Neće li da nas pušao? Imam nešto. Steps. Vrati jedan zoos proći, skinem nekoga malo da ih je stilt. Beapsi. Ma kad se, brate, bio u kuhinji i sad je u Beapsu, brate, a? Hvala, Misteri, za follow. Oči mi to. Ujce. Bravo, jebi ga usta. Hoće nekoga lul? Odlično neko. Nekoga lul ga da igram? Mogu ja da uzem ako neće. Ajde. Tamo nemaš bombi. Rek mi mendo. Imam samo jedan flash. Ode malo. Otišao. Nismo. Pazi ja fast. Ajli B fast. Palim, pa vatko. Mogu širimit, ja sam palim. Pazi ispod kona.
Pazi window. Evo sam. Izlaze svi. Pazi window boost, Foxy. Na Tetrisu. Kraći, dobio sam. Jan HP, kraći, jan HP. Helps, helps, helps. Čekaj, imam, imam play, imam play. On se okej. Sandwich, sandwich, sandwich. Sandwich i Tetris. Vidiš se. Držim cross. Drži, brate. On se okrenuo, brate. Kaj će ono? Čim je ono tvoje? Da li odim džunglu, jebik? Drži, drži. Smokali, smok. Baš smok. Pucam se ja. Još jedan sandwich. Bravo. Čekaj me. Još jedan. Širi. Default. Default. Idite dole. Aj, čekaj plant, čekaj plant, pa ćemo širi. Dođi. Nije mogao levo. Nije mogao desno. Tri, četiri, širim. Da, levo pikuje, levo pikuje. Bravo. Debra, imao sam play i lik se okrene u sandviču. Ima skinu, ne. Rema shvatio je. Da ne može skroz pozadi da ide. I zbog toga je shvatio. Ja sam teo ti kažem da ga ubiješ, on... Bolo, bolje da ću. True, true. Da ću ja jedno. Imaće opet, imaće opet samo. Žele, sniper. Imam para, brat. Kome treba, manguli? Izbacim mi para flash, viška, Foxy. Izbacim ja, da imam. Nemoj da brekate, startat ću CT. Kalaš, mangula. Ne brekate, ne brekate. Pikovat ću ja iz kona, dajte flash preko kona. Važi, ide. Baci. Ništa mid, ništa mid. Pazi palato, pazi palato. Uzio. Smoku ću ovdje. Pa stavim mi backup. Gdje imaš palato? Ja sam na molotov, drži molotov. Ima flash za mid neko. Skopan sam na rampu, ne mogu da. Short. Dva short. Dva short, brate, na walk ili. Izašo, izašo, izašo kar. Držim short. Kargen, kargen, low. Brate. Aj, brate. Gdje ga je Dares? Gledaj će ja te spawn, buraz. To čolik? Ne znam. Spawn jedan, Deagle. Pa. Vrčenje, a? Džungle, jo. Meni će probati priđu iz rampa, 100%. Ajde, Fuleko. Brate, ako imate flashove, molim vas, bacite mi flashove kad vam tražim. Nebitno gde ste, B, A... Ne razumem, ovo je bilo očigledno da idu late mid, brate, nisu se javili nigde. Imam... Imate flasheve, ne bacamo flasheve za mid, brate. Dobro, igramo, ajde. Tepus, tepus, mogla. Under trče. Brzi smo koji B. Under trče. Brzi smo koji B. B, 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 B. Beo sam. Napšti. Fullman sam, izašli. Napšti, dobio dva. Još jedan B. Nije, bomba, bomba, bomba. Još jedan B ovdje. Pa slušaj sajt. Mogli su, mogli su. Bomba nije. Ulazi sa dvojica. Jedan vjerojatno sajt i dvojica ups. Jedan kasni. Možda idu under. Jedan bench, jedan bench. Bench, bench i sajt. Dobro, držim. Još jedan bio to. Ups, ups, ups. Ups, bravo. Bench. Ups, ups, ups. Tebus, tebus. Idem ja iz... iz... Mogu vrati. Da, da. Ja sam back sajt, ovo. Ja držim ups, ne znam da je iz... Kako padne lazu? Mogu je da izvuče skroz, a? Da, da. Igraću iz ledera, buraz. Idem u palatu. Ja držim kraći sebi. Znači ti bude close. Može kon. Može. A, B! Počio, B! Pikam skraći. Bravo. Bravo. Bravo, Rile, bravo. Bravo. Opet nema nekako. Kada uzmemo mid, dostajemo jednu. Ajde, mogu i da palim iz kutija ako me smoku, da se bijemo full. Da uverite. Nema ja nisam neki bug ekstra. Nisam imali plantu. Dajem vatru.
Znači što pravi. Da li insta? Hoćete malo... Dajte flash mid. Čekaj. Ode, ode, ode. Aram sam izašao, brate. Širaj, mislim. Ušao, ušao, sad, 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 sad. Pazi CT, pazi CT. Beo sam. Hoćete flash na CT, idi flash. Imam flash mangula. Ušao, CT. Dva, dva. Pao. Još jedan, pao. Još jedan close, daj flash. Ode flash. Kon! Bench, bench izvuk. Bench, trojka. Legoma. Dobio si ga, dobio si. Jedan HP, jedan HP. Jedan HP. Ispred trojke. AP, AP drugi, drži sniperom. Aj, bet, bio sam greedy, htio sam bomb pati. Nemoj, sad ništa je. Nemoj samo, brate, da rotirate dvojice iz kuhinje kad idu A. Mora neko da drži short taj lik što lurkuje kon. Može boss B, fuck je. Ajde. Idem po, puštama. Mogu kon, mogu short. Dva ne da kon. Pa, B kuće, imaš pušku. Nema short. Lazova mi je držao short. Sad može. Ne, dao je neki smoke, ali... Pazi da nije u fade-u, Lazo. Još jedan props. Je malo kraće, ne? Short. Short. IP u underu. Pao short. IP u underu. Je malo kraće, samo mi to... Ne. Okej, držim B-ups. IP je bio u ups u underu. Okej. Idem CT. Uzao sam pušku. Palim under. Još mangula, Kala, što nam rotiram ja, rotiram ja, 3 smo KB. Ajde igramo RTK, budite dva obježete. Daj mi boost u sajta mangula. Ne može na kitchen, 2 ste u B. Može short, jel? Može short, ne može kitchen. RTK smo. Teta close. Te spawn. Srećem te spawn, vrat. Nije na podsjeti dalje. Zašto plant? Ano. Vrati se te! Vrati se te! Pao! Bravo! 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 Izvijeni los, gebi ga, moram ne objasniti te može, sorry. Ako se projekti vidi. Igramo A, znam da igramo, ali... Ono... Sorry, sorry, ne vezi, dajmo chill. Likovi iskrati me kroz vatru dva puta, vrati. A, oni drugačije ne znam igra, daj samo, brate. Po carski ćemo bolje. Ne trebam za droga, brate, igram flash. Izbaciš joj, ajde. Nemam flash. Možda kupe. Imaju plant. Kupit će, kupit će. Kupit će ga. Otišao flash mid. Flasha. Skočio sam nagro. Nije smoke brzi. Nagro sam. Gasili se. Izašli rampu. Dva lika, tri lika. Te drugi. Pazi ja, pazi ja. Dva lika. Default. Ja. Ali... Rops! Rops i default. Čo? Pati, jedan levo, jedan desno. Rops, pa... Držem default. Default link. Daj ti flash, daj mi flash. Čekaj, ode flash za faksija. Pa, default. Možete ka shadowom. Shadow je... Mogu da kupe, ja možda. Ajmo ljeti. Možda, mogu sigurno. Da, ako bi će imao i plant. Kao baš se zvijeli? Gdje, brat, imam već smoke. Daj mi drop. Da ću ja. Daj mu ti, aj. Aj, Foxija se zamenimo s puškom, aj radimo obu standard. Oni su sad neko vjerojatno broće da... Full su sad. Full. Full? Dva planta. Ovo je bio neki kaos. Insta, u konu su. Da bacim se ili ne? Ne, ne. Palim kao lopu. A je, dao sam ga. As. Širi me lik, vrati, Andrew. Under, under drugi. Kraći split, kraći split, pazi. Još jedan. Još dva. Dva trči short. Dva trči short. Be, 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 close, be, close. Pušao be. Džungla jedan, HP. Još jedan short. Ja znam, ovaj lik širi, brate, top mid. Uopšte Bell nije, brat. Gleda under samo i... Ne znam. Ne, ja se snimim, ja se snimim.
Kako, brate, liku i rusher i top mid nije bail, meni to nije jasno, brate. Mo dam 25 u 1. Da ja boostiš na kraći, Mongula? Ajde. Da moramo break. Nemam ni jednu bombu, igram diku. Ovo je smoke top plom, smoke flash. Brži flash. Smokeo sam palatu. Mogu short. Kraće, kraće, kraće! Čuo se, čuo se, čuo se, izvlačem. Trči mi je nos. Pazi, ja smo prije skrije. Pikuj short. Pikuj, a? Short. Šiša, priša, priša skroz. Pika mi. Pa, ima B-ups. I B-ups, B-ups, Foxy. Da. Puši B. 3 B, 2. Još 3, B-ups. Ajde, pikuje. Ajde, pikuje, nemoj da umreš. Krise. Situacija može držati. Bojica izašla dole. Jamo. Sajd. Pao. Bravo! AWP na apsu gore, ako možeš uzmi nje. Nisi ti ga, a? Ne, ne odru. Mola da mi je naš jedan. Ne imam gore. Ne čuješ se. Nemam flash, nemam ništa. Dajem flash. Nisu dali info dva smoke on. Dao sam ti flash. Držim ja palatu. Dao sam smoke on. Palata lik, palata šire, ja sam full. Default. Izlazi, izašli ja. Triple, triple. Još triple, puša ti. Jedan CT, default. Triple, triple, pao. Na te prišu. Da. Kako mi daje on glavu, vrete, ovo je strašno. Forse li opet ili? Da, da. Imali su pancire. Nemaju para sve. A pazite, ovi su indijanci, oni će možda opet. Ajde, nemoj prekat, ostaću ja CT opet. Ajde. Evo, ne idu spawn. Možemo se bijemo za mid već kad nemaju para. Da. Razmijete me slobom. Da, su flash mid. Dajte flash sa B, širi rampu! Izlašam rampu, sve! Pao. Palata, palata! Flash mid. Pao, palata. Ne vidim mid, ne vidim mid. Možda nam dobro. Imam 10 kp-a, krijem se u džungli. Može under da bude. Da. Imaš rampu, lozi. Smog. Da, da. B1, prišao, skočio. Prošao kar. Pao. Bravo. Otišao ti flash iza tebe. Plata fadala, pazi. Doći ću kod tebe B, brat. Dajem ja sad ti. Imaš rampu, sad će da mi fadam. Fadam, mi fadam. Pao, jedan. Pazi, plata možda. Ovo je valjda davao... Ovo je ko nije davao, brate. Apo, bravo, ovo je to, ajmo. Opet su kupili. Ma ovi likovi forsiraju mnogo, brate, baš ga idu 4 lika. Ma ovo su ti brej klasični ECL-i igrači, šire kroz molot. Aj, prišimo dva rampu, ja ću se... Nemaju mozga. Igre, dajmo slobodno, kon, nemoj breket. Aj. Ti li ću ja, ti ostani, da... Ja ću skopam, pa ću imati mnogo. Hoćeš flash mid. Ali su insta, ali će se zamidu, brate. To se nazi kad može. Može. Ima ih ispod kona. Pao, rampa. Pao, u konu. Još jedan. B, jedan. Idemo malo pet. Držim ja palat. Ispod kona, pao. Pištolji. Ovo je ili palata ili tamo ili kod B. Be čisto, be čisto. Onda je možda pao. Bravo. Bravo, to je to, ajmo. B, molim vas. Šta? Da će istrče mid. Da će neka glupost kroz da bude. Hoćete... Imate nejedu spawnu za retek. Foxy, ajde kraće smo bilo. Ajde, dođi dva kraće. Da, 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 uzet ću ja, nemoj brekati. Igram ja brekati. Kada si malo? Dao sam moli. Može šar. Ispratio sam. Dao su moli kon, možu šar, kož da mogu šar drzo. Koliko liši top kon? Be kuće, B. 2, 3 mid, 3 mid, kutije. 1, 1, 1. E bre, B, Foxy, šta? Short pao, još jedan ispod kona. Skače prozor, ušao prozor, pazi džunglu. Ušao prozor. Još jedan je bio B-ups. Još jedan kon. Vozim kod tebe. Pazi short. Pao prozor. Ajmo za, ajmo za. Vozim kalaš. Možda igraš ti lazom. Bravo! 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 Ajmo. Pa je ti sad neko glupo.
Tovare, brate moj. Ode, brate. Ode, ple. No, sereš, brate. Top mid iza kutija. Jan. Drugi, dva. Iza kutija lik. Iza kutija lik. Dao sam nade. Rampa, dašao. Jan bev. Pa, rampa. Još jedan. Dva rampa, izašao. Ja, lego. Pam, 2, 1 B-up, svi pušaju. Random samo igraju ljudi. Meni kroz vatru prošao lik, CDS5. I meni isto kroz vatru, ja ga nisam čuo, bret. Bukvalno dva lika. Piče, nemoš ti jezik i trče samo random, nebitno je. Ajmo. Možemo li da radimo, brate, ono... Dekijevo? Daj, Dekijevo. Da kupite 3 sata utility. Ja ću da imam palatu, imam smoke. Smoke flash, date dva smoka stairs džunglu, plantate za stairs, dajem vam smoke con, flashavam kroz stairs džunglu i zauzimate džunglu i stairs. Može? Sad ću ja džunglu, daj neku stairs. Na početku vam, brate, držim ovaj, da ne širi iz tog smoka. Ali idemo pet rampu ili... Da, da, pet rampu. Četiri rampa, da. Četiri rampu i ja palatu. Ajde. Znači onda kad plantamo, posle planta uleđemo u džunglu. Da, znači odmah plantate, ulazite džunglu, smog, ja vam pre toga dajem smog top con i flash. Vam bacim kroz taj. Ja ću da dam smog i daću vatru za bench. Tamo kad budemo plantali, ona će da se... Može, da ne pušali. Šta daješ, Foxy, džunglu? I daću flash preko. Da znate, morat ćemo to, ono, da se spremite. Dajte im prvi flash deep, drugi flash Foxy možeš da baciš. Možemo. Ups, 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 puša, puš ups. Da, da. Na upsu bio. Na upsu bio. Pao bio, pao. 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 Lepo. Tete. Ne plant, ne plant. Pušiš druga, pazi. Čekaj, ide smoke top con. Izbušio me, izbušio me. Tete, tete. Ters. Triple. Anti. Izbušio me, brate, na palati, ili su se boostovali. Mi smo trebali da idemo, brate, treba... Loše mnogo smo bili u poziciji da prođemo, prvo smo... Da, mene je bilo izbušio lik, jer imamo kako smoke. Jega, samo što sam vam bacio smoke... I, brate, lik me izbuši kroz smoke, brate, u palati. Samo kupimo. Ajde da kupimo. Da idemo 3A, brate. Evo, ja ću kupiti utility, idi mi. Probaj, nema brzo palati, ja te pratim. Daj, brate. Fox, idi. Ajde, dajte top mid nešto. Dajem. Idemo A. Da, da. Ajde, mi smo... Da trčim na nožu, a? Imaš smoke, imaš smoke. Da, da, da. Hvali rampu. Sandwich, sandwich, sandwich. Dobio tag. Kalaš imaš izog. Imate smoke-ove. Dao sam ja top con, valjda, ako nije low. CT. Držim ticket. Pers. Pa, ljudi, daj na kontakt da idemo. Pa na kontakt je bilo, vrati, vrati. Začeli smo im spavati. Nema se, ajmo, ajmo, plako. Dođe neko bez stanom sa flasherima, dajte smoke top mid. Doći. Uzaći. Imaš ti flasher, a? Go, go, go! Prvo se, vrati, dobro. Hvala, Semo! Reci kada. Krosovo kod, pola kape. Mokovo kod. Minus 30 kod. Ode, prvi. Ode, drugi. Ne, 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 stani, stani, stani. Možemo da uzmemo tu pušku, brate. Pušu sam i da imaš smoke tu, smoke-uj da uzmemo pušku. Idi za kutija sam, držim kod sa sebi. Bra. Pazite da nije pušao Vander. Nije, palili su, palili su lopće. Dobro. Aj. Pa su sigurno. Da, da, izaći ćemo skroz, brate. Mogu ja puše... Mogu ja da puše, ali ja ništa nisam čuo, brate, iz... Pika mid. Nema ga. Prilazi me polako, kao ono pika mid. Aiding kon levo. Držim kraći, ja. Ajde uđemo u kon, brate, da širimo. Za M-ku. Možda će još kad bude, nije. Jeste. Bro, ajmo. Džungla. Džungla. I trijog. Jao. Vjerovatno, brate. Oni su kupili 5 MP. Da, da, skinuli smo im 3. To je dobro.
Ajde, uzmemo mi, daću insta. Hoću ti još jedan smoke, ispod tebe rem, znam. Neko mi gurdno. Dajte drugi smoke. Ne znam, možda je loš. Nisam mogao. Pavli, Pavli, izađe možda. Jesi ugasio, tako da ste mašili. On je. Deo sam, dajem vatru. Jedan short, kona, ko ćeš? Jedan short. Ček. Ne, na stersu. Da, je, moli. Short, daje flash. Daj sad. Čekaj, ovdje flash kona. Bravo. Triple, triple likna. I short bio, da. I jedan B, dva na B. Uzim se. Budite kraći. Možete mogu za top kon? Ne. Ne. Ja mislim da je lik u ledaru. Moguće. Mi smo dva obje kući. Čekajte, pričamo mi short na kontakt. Ajde, ajde, što dalje. Protno drži boost iz ledara. Daj govorim. Pukali B, ali nešto... Ledar! Palim kola, palim kola. Jedan je kreba. Kao, kon. Još jedan, ja. Edward, a ne, tu si ti, ništa, ništa. Bench. Nema ga. Bench, bench, bench. Kao flash, jel? Da, da. Empty. Ne, brate, u seri se, brate, Rumunu mali, prljavi. Epo, pomove. Ili možemo ovaj da radimo? Možemo da izrušimo, ako ćete kupiti kalaše svi bez bombi, brate, nema pa. Ja ću kupim i tijeliti. Neka da neko možda? Da ću, da ću. Nek se gasi jedan na... Nemamo, nemamo, imamo kalaš. Imam ja, imam ja da gasim, ajde. Hoćeš na posljednji, ono. Neću odmah, ajde. Nije dao vatru. Dao sam flash jednu palate. Ajmo. Hajde, hajde, ajde, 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 drži mene, ajde, palim džunglu. Flashem CT. Short, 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 short. Kako me prati ovih vrat? Ajde, napunem u džunglu možda, a? Džungla i CT. Možda će jedan pet da dođe isto u džunglu. Da, da. Phantom za kraće. Ne CT ga. To shorta je izbušio, mislim. Ja mislim. And ti. Pa palatu, da bog ti izgoreli u paklu. Chill, chill, chill. Jaa, kakove runde. Imamo za rebuy, brate, možemo... Bežemo dve, resetujemo ih i nama game, ajde. Ajde, ajde, lagano. Ćemo, daj kontakt možda. Možete da vidite, ali otiću ja, ubiću lika midu. Ajde, možda uđeš u smoke call, mi da radimo smoke call, ja, brate. Daj ću topnik, daj ću ja. Daj, brate, desnu stranu mora damo, daj džunglu, fuck se, dajem stairs. Yes, yes, nemamo sve ti. Koli ti kad može, ja sam red. Ja sam red. Ispod konom, jel? Može. Može. Ajde, dajte. Da li? Ik prilazi svaku rundu, pa... Triple. Triple lik. Ode preko palete. Default, default. Morjeli me, morjeli me. Default. Default. Pao, pao, default. Stairs 1 HP, i pon dolazi. Quantum kontra default, nekako je nekako. Stairs. Flash. Stairs lik. Ja se krijem u palete. Sandwiches. Dva, dva ili tri, dva ili tri desna strana. Na vaš kontakt pikujem. Daš? Pokali me. Bench. Stairs, sandwich, sandwich! Da, bravo. Bravo, rest. Nemam pare. Mislim, možda još ovo. Možda još ovo. Aj, brate, slušao, daj mi... Drži, daj mi... Probat ću da uđem B-a na pop. Nemaju para da me zaustave. Samo dajte top mid, nek dođe neko sa flashima da mi daje. Flashem ja mid, push, ajde. Idem ja iza kutine, dajte flash. Ode VP. I drži neko flash tamo. Ovo je under da znate. Pazi under, pazi under. Gledam ja, gledam ja. Premi flash, flash mi dali. Pao under, pao under, pao under. Default. Nemo ništa spawn. Da smo opet igrali. Lurkerama, slobodno late. Karigan, Karigan. Pao! Backset, 10 HP-a! Moko sam prozor. I market! Market, market! Ne može vidim zato sam. Sniper market! Obojica vam dolaze tamo! Obojica! Još jedan! Još jedan! Ne može da izađe. Gleda neko kraće.
bravo, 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 bravo. To je to, sad nemaju para, ovo je bio force. Da, da, nemaju djela. Dve runde imam sad, brate. Daj. Ja minsta. Aj polako, pušovat će nešto pištolje. Ja bih držao iz TV-a. Da, da. Odu ja u TV da držim. Iz TV-a da držimo mid i sve i brate. Nigde ne prelazimo. Nek puta ne hunti, bro. Dobro, otići ti. Put sam na midu, brate, budi anti, držim ja mid. Možda i pušu u mid. Boostali Sander, boostali Sander. Dao je smoke. Hoćemo na Volk da priđemo, Lazo. Aj. Aj, priđi na Volk Wander. Ja ću joj flash kao da širi. Priđi top mid, priđi ti top mid. Priđi Foxy, ja ću flash. Priđi. Mid ispušao. Idemo flash mid. Lagano, flash mi za kut ti ja. Bum. Pa onda. Pa under. Palim džunglu za rotaš. Možemo splitama, idem kod ramu. Možemo. Stani, imamo još minut 20. Pazim B push, tu je mogo da pušao B. Gledam ja TV, gledam ja TV opušteno. Mokam prozor. Prozor! Prozor me piku... Pao, pao, pao. I džungla, stairs. What the fuck. Stairs negde. Dođe iz kuće. Dva smo u kući, dva smo u kući. Turkaš, Foxy. Da? Turkaš, samo drži sa top mida, kon ulazi, to je... Da, da, to je znam. Čekaj, moglo malo i tiramo. Da, da. Nema ništa sada. Čekam vaš kontakt da priđem u rampu. Džunglo je jedan, verovatno, jer je ovo igra... Founder! Founder, džunglo! Džunglo, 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 džunglo! Bravo! Bravo, brate, lik leđima, ovako, ovako ide, brate. Jao, šta radi, lik skače prozor, brate. Ja gledam, pecka, to vidim, lik stoje na prozoru. Pikujem rampu, bit ću lik, aj. Ćao, Norley, hvala Adise za follow, hvala Norley tebi. Šta radimo? Foxy, idi under, dam ti flash. Aj, aj. Radi mi slobano, pikujem rampu. Plejeve, brate. Dao sam install, možda je loš. Dao sam ja late. Nije cross open, daj virtus pro. Ljudi, nikom se kada... Shot AWP! Kraći, da. I dalje crash to. Gleda B-ups. Pazi, pa auto push. Ne trenutno sad. Vanvej u kunu, vanvej u kunu, jedan. Smok rampu za leka. Aj, samo holdaj, Foxy. Holdaj samo. Samo holdaj. Imate dva trenutno. I oba su u sajtu, buraz. Rampa čista, nisu zauzeli. Pazi da ne gra sad CT AWP-om. Vrlo moguće, da. Ajmo na kontakt sad. Probat ću ja napravim pik. Iz kuhinje, ja. Jer slika, tamo im traži, dobro. Da smo te CT. Pikujem ja, pikujem ja AWP-om, čekaj. Ali? CT. Dede, 602. Čekajte malo. Bukvalo. Ajde im radimo, brate, boost u prozor. Ajde. Odo ja vam dam smokove sa. Da. Ja pikam rampu prije da smokove. Da, da, ja vam smokove. Da ćeš ti prvo što pikam rampu. Daj im prozor, Mangula, kad priđu. Daj im stairs, pikam rampu. Propiš jedan smok tu ulaze. I cross over bench lik. Opet su ja mislim dva side, pazi. Pa spalatu. Da, da. Short pushova straz. Smokali rampu, smokali rampu. Pazi palatu, mogu. Smokom sam late win. Izruku KB. Pazi palatu. Možda je pushova top mid link. Zapave je B. Nisu bukvalno cross over. Dajte smokove. Dajte smokove, može. Možete, da, da. Kole mogla, kole mogla. Može. Ode. Flašam. Hvala ga. Pazi palatu. Čekaj, moram sandwich. Daš mi džunglu. Aj živi, aj živi sad malo. Živi. Sandwich čist. Triple AWP. Živite. Default, default. Idem im. Ispod kuće, ispod kuće. Jedan i jedan triple. Pali 2B. Ispod kuće poslednji bio. Čekaj. Čekaj, idem. Bra. Ti ludri levo. Protim, moram ovog malog bogalja da zadatim. Bra. Jebi, imao sam timing da prođem CT, zato sam išao CT. Ja, da. A sam ga naskupio, jeva. Daj mid da zauznamo. Ajde. Nemaju neke pare, braći. Pazite boost under. Dajem Virtus. Bum. Ja mislim, pazi van 2 window. Vidao sam neki čur. Nemojte da pušete dole. Dobro. Ostanite samo iza boku. Sačekajte, sačekajte, daćemo drugi smoke window i daćemo Virtusa da širimo. Idi vi. Pazi, pazi B boost. Ide Rile, daj nam drugi smoke window. Može, tjebi ga. Ajde, daću window.
Šta, mi imamo reaps, poveriću vam. Ajde, daj window. Daću ja jedan flash, pa ti daj, pa ćeš mu lucky na drugi da širimo. Ja daj. Otišao flash, da, daj. Ode. Imamo mid. Probajte da smokate top one, da prizete kraće i splitamo B. Smokali vam. Smokali su rampu, igraju 3A možda. Smokujem prozor. Smokajte top one i pušite kraće. Ajmo, ajmo no kontakt sve. Ajde, priđemo, Foxy. Čekaj, može da bude gore, ja ću opali... Da, spotte kar, možda fake. Prije imaš lozu, cijem. Palim ga, pali na palati, pali na palati. Pedova će nam smoku, ajmo. Desno, desno, mangula, pa. Bravo. Backside. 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 Kuhinja je on. Kuhinja, Diggle. Može vrata, može vrata. Pa vrata. Kraće, sniper kon, sniper kon. Fuck, kraće. Short, i short. Kraće kon, sniper. Krise, krise, krise. Krijem se. Levo u čošku. Izgleda. Levo u čošku. Dvojica. Imaš flash. Pa levo, krijem se. Krije se. Sniper. Klikujem na tvoj. Daži. Čuvat će. Imaš i sniper ili to isto na kraće? Uzit ću. Mada brati, ja sad možem snajpere. Ako imamo spawn, ja bi radio kontakt gde. Dobro. Ubi nam again. Ja, Mangula bio. Udjeljim se s tobom. Znam da su se boostali bili, brate. To ja je runda, bravo, brate, ajmo dalje. Bra. Osjetio sam ih, da su se boostali, a prišao je close death. Brate, daj mi, jel skače lig B? Daj mi drop. Prošlo je skak. Kako je prošlo, da su se boostali. Idem, brate, ja da pikujem B, AWPM. Ajde. Igramo default. Gdje si to? Da muvatam ja under. Lazao ti smokiš jedan, lazao. Neka palati je. Ode VP. Mogu, pušaj mid, pušaj mid. Evo ti flash, ispred tebe. Još jedan. Pištolje. Jedan samo, top mid blizu. Uveno je na B. Nije. Ne, AP je B. I što? Još jedan top mid bio, pazi under. Jedan A, jedan B, jedan mid bio. Ništa under. B je sniper. Rotirao market sniper, ili neko rotirao. Ja sam u shadowu, ja sam u shadowu. Idemo. Pazi rampa da je. Može rampa, da. Može rampa. Top mid. Ej, epik, gledam levo. Ja sam u A. To je treći lik, to je treći lik, A prazno. Mene ubio despair. Ja ću doći mu TT. Hvala, trčim, brate. Pušat ću džunglu, samo polako. Možda je rampa, pazi, možda je rampa. Kuk samo. Na saksi ili nešto. Znaju za mene, znaju za mene. Snajper i dalje živ. Nisam snajpera. Tu još jedan je bio. CT, CT još jedan, smokaj top one samo. Cers, bravo. Džungla, džungla, nije CT. Kačeš ti. Paži, mogu da ovdje CT. Ajde, Riku, u kon. Imaš smok, pokopio si. NEEE! Enti. Ajde, jedan vrate, dva živo, jedan lik, možemo da ih bitno runda, aj. Mogu da dam drop. Dao sam Foxiju. Dajte lazi drop. Imam insta window. Opet mid, brate, da im uđemo u konu. Ajde, idi insta window. Uhvatit ću ja kortik. Dajem ja top mid. Gasio je. Prošao sam. Pazi kon, pazi kon. Bail sam. Short agresivno. Ode, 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 ode. Gasio je, gasio je. Da, da. Ali ovo je drugi smok, sad je prvi pa. Resmokam window, pazi. Spajam moa. Moha. Rekao, palim kona, pola. Kole mi, kole mi. Ne, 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 to sam boli. Aha. Imam ja flash. Mogu ja u kona na flash. Lik je ušao u leder, brate. Lik je u CT-u, ticket je AWP, ja mislim, izvuku. Čekaj da mu dam flash. Čekaj, daću mu ja flash. Ako je safe info, je ticket AWP, best split je dobar. Best split je dobar. Pitu me već na D, brate. Triple. Triple, znači, tri su A. Tri su A, džungla. Kako CT-u?
Triple bio. Levo strana triple ili desna? Gledaj triple. CT je sad. Imam flash, Mangula. Ja sam... Hoćeš li bacim neki? Imam flash ja, imam ja još jedan. Ja držim ja sniperom, CT ili... Flash, flash, flash! Ode! Backside! Idi be, idi be, držim ja rotaciju. I boost, backside, boost, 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 boost! Be, kola, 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 bravo. Kuhinja. Ovo sam rotaciju. Bench, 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 čekaj, čekaj, čekaj. Jail. Čekaj. 15. Bench, bench, bench. Lozo sam. Backside, bravo bre! Aj, pekićen, Lozo. Bravo! Bravo, Lozo. Ja krenu trčima. Sick work. Ljudi, čekaj. Treba, daću ja, man. Shit spawn. Kliknem ramp. Ja mince. Aj, uzmu, aj, uzmu. Nemaju, brate, nemaju za leba. Daću ja idemo ramp. Držite push, brate, vjerojatno under boost ili under boost. Uzeti ću ja iz TV apsolutno. Šta ste dali? Dao sam insta. Flashem iznad tebe, levo. Insta smog dampa, niko nije crossova, bench sam. Prozor, prozor lik. Palata pao. Short! Polako. Još jedan bi u prozoru, možda je under, pazi. Pucao je nešto. Ajmo polako kada, skupite svi rampu. Minut i po hold samo sve. Skupite svi rampu. Drži malo, ja ću držim još apsolutno pušanak. Posle toga skupite svi rampu i idemo. Palata. Palata, još jedan. Puka na sajt. Dva, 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 dva. Reakcija na mo, sve što usjeća. Samo trčite, samo trčite. De? Pa na B. Nemoj ups, mogu da uđi u ups, brate. Vaš u ups, sajto, brate. Short zajedno samo. Pa ću ja smog da split, a? Ne, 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 nemoj, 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 nemoj. Bravo, još jedan bio A. Market, market, vrata. Čekaj, čekaj nas. Pali main. Mogu da izađe. Aj širi. Doći smog do crossom, brate, nemoj. Pazite kuću B leđa. Ups, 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 ups. Bravo! Bravo!